Znači, ono, Slađan imao opravdanje. Moj rekord na putu do Kraljeva vozom koji je udaljen na neki 200 km od Beograda je 8 sata. Tako da mislim, oni sjajno prošli, ono, u trašem želju. Kako su mi organizatori rekli, imaće nekih 20 minuta za ovo primu. Tako da će ovo biti prilično brz, nadam se konkretan. Imaš li vremena za kipenje? Pa da, zato ću se trudati da budem što brži. Tema prilično opšta, ali po mom iskustvu, nažalost, prilično slabo poznata ovoj našoj javnosti, a blogerska javnosti...